Tajanstveni san. Knjiga proroka Danila, 2. glava, 31. do 33. stiha. Ti si, care, imao viđenje, kip veliki, veoma blistav, stajao je pred tobom, strašan za gledanje. Glava tom kipu bila je od čistoga zlata, prsa i mišice od srebra, trbuh i bedra od bronze, potkolenice od gvožđa, a stopala malo od gvožđa, malo od gline. Ko zna tajnu sna? Car Navuhodonosor usnuo je san. San ga je zastrašio, pa je brzo bolje pozvao sve mudrace u svome dvoru. Pozvao je vračare Gatare, zvezdare, haldeje, sve žive je pozvao i naredio im je da mu protumače san. Ko zna tajnu sna? Čudan je bio carev zahtev. Pozvao je sve vračare zvezdare da mu protumače i pogode šta san znači. Odvek su ljudi bili puni praznoverja, počev od Egipćana, Vavilona, Persijanaca, Grka i Rimljana. Ljudi su kao i danas. Imali gatare, astrologe, vračare, agure, fakire i ko zna koga sve još. Car ih je dakle pozvao, pa im kaže: usnuo sam san i uznemirio mi se duh, kako bih doznao šta sam sanjao. A vračari, zvezdari, gatari, haldeji odgovoriše samouvereno, kao ljudi koji znaju sve tajne: pripovedaj san slugama svojim, pa ćemo ti kazati šta znači. Ali nisu tu bili samo vračari i gatari, tu su bili i mudraci, razni ljudi, kao u današnje vreme, diplomirani, magistri i ostali. Ovi su bili vrlo pametni, ali car je pozvao i jedne i druge da mu protumače san. A car Navuhodonosor odgovara ovako. Čitam od 5. stiha. Car odgovori i reče haldejcima: moja odluka je čvrsta. Ako mi ne kažete šta sam usnio i šta san znači, bit ćete posečeni i kuće će vam razrušiti. Međutim, ako mi kažete san i značenje njegovo, dobit ćete od mene darove i poklone i velike počasti. Kažite mi zato san i šta on znači. Ali gatari, vračari, haldeji, zvezdari, koji nisu ništa drugo do satanskih sluga, odgovaraju mu. Čitamo 10. i 11. stih. Haldejci odgovoriše caru i rekoše: nema čoveka na svetu koji bi mogao kazati caru to što traži. Nijedan car, ma koliko bio veliki moćan, nije tako nešto tražio od vračara, gatara ili haldejaca. Preteško je to što car traži. Nema nikoga ko bi mogao caru protumačiti osim bogova koji ne žive među ljudima. Car i gatari su lukavi. Oni prvo preispitaju čoveka. Izvuku mu najsitniju tajnu i onda to govore posle toj osobi od koje su izvukli informacije. Pa osoba zbunjena misli kako ovi znaju sve o meni, a prethodno vračari i gatari su sve izvukli iz njih. Ali car je bio mudar čovek. Car je znao šta oni rade i čine, pa im je kazao: vi mi kažite šta sam sanjao. Zato su oni rekli: ovo je nemoguće, ovo samo bogovi znaju, ovo nijedan čovek ne može znati. Tako isto i ovi mudraci
Ovi pametni školovani koji su bili na dvoru isto nisu znali. Kao i u današnje vreme, velike škole su izučili, neki su i pismo sveto čitali, ali ga ne razumeju, jer pokušavaju telesno da ga razumu, a ne duhovno. Pa tako i kaže nam sveto pismo u 1. Korinćanima 2. glava 14. stih. Telesan čovek ne razume što je od duha Božijeg, jer mu se čini ludost i ne može da razume, jer to treba duhovno da se razgleda. Tako nijedan telesan, koliko god da proučava sveto pismo, a nije se nanovo rodio, nije poverovao u evanđelje Hristovo, ne može tumačiti sveto pismo, ne može ga razumeti, jer duhovno se duhovnim razume. Tada se car razljutio i počeo je da ubija zvezdare, gatare, vračare, mudrace, haldeje, sveštenike, znači sve koji su bili školovani i obučeni, sve je počeo da ih ubija. Pa tako potražili su i Danila i njegova 3 prijatelja. Tada je Danilo rekao Ariohu, koji ga je tražio, zapovedniku, o čemu se radi. Ovaj mu je objasnio. Tada je on otišao sa svoje 3 druga i počeo je da se moli Gospodu Bogu. I Bog mu je dao viziju, dao mu viđenje i dao mu je san koji je imao car Navuhodonosor. Tada izlazi Danilo pred cara, pa mu kaže, 27. stih, Danilo odgovori caru i reče, tajnu koju car traži nisu mogli da objasne caru mudraci, gatari, vračari, ni pogađači. Međutim, na nebu postoji Bog koji otkriva tajne. On javlja caru Navuhodonosoru šta će se kasnije dešavati. Ovo je san tvoj i šta je videla glava tvoja na postelji tvojoj. U 30. stihu dalje kaže Danilo, meni se ta tajna nije otkrila nekom mudrošću koju ostali nemaju, nego zato da njeno značenje saopšti caru, da doznaš misli koje su u srcu tvome. Danilo još od malih nogu bio je naučen svakoj mudrosti i veštini, znanju i razumu. Ali kako je rekao caru Navuhodonosoru, nije, kaže, ovo od mene. Ovo je direktno od Gospoda Boga. Tako ne vrede oni koji su izučili velike teološke škole, oni koji se prave da imaju svu mudrost ovoga sveta. Ako im Bog ne otkrije, džabe im silne škole, džabe im sve što su izučili, ostaje skriveno od njih. Mnogi su zavideli Johnu Bunjanu, koji nije imao velike škole, ali Bog je govorio u to vreme kroz njega. Pa carski sveštenici sa carskog dvora su kazali, da imamo mudrost poput tog Johna Bunjana. Tako i ovi haldeji svi, oni su mislili da je to od Danila, ali Danilo je rekao, ne, ovo nije od mene. Ovo je od Gospoda Boga. I Bog otkriva tajnu caru Navuhodonosoru. Ali opet ne bi to sam Danilo postigao, već ponizio se pred Bogom. Pozvao je i svoje 3 prijatelja. I svi su oni klekli i molili se Gospodu Bogu, dok im Gospod Bog nije otkrio tajnu. Tako da je Danilo došao caru i rekao mu je tajnu sna. Kada je Danilu Gospod Bog otkrio tajnu, Danilo je zahvalio Gospodu Bogu. Mnogi od nas, kada dobijemo otkrivenje tajne Božje i uslišene molitve, mi brzo zaboravimo da zahvalimo Bogu. Ali pogledajmo Danilo
kako je zahvalio Bogu. Pročitat ćemo od 20 do 23. stiha. Danilo progovori i reče: neka je blagosloveno ime Božije od veka i do veka, jer je njegova mudrost i sila. On menja doba i vremena, obara careve i postavlja careve. On daje mudrost mudrima, a razum razumnima. On otkriva duboko i tajno. Zna šta je u tami i svetlost u njemu prebiva. Tebe, Bože, Otaca mojih, slavim i hvalim, što si mi mudrost i silu dao. Ti si mi objavio ono što smo molili, otkrio si tajnu carevu. Gospod Bog nam još kaže u knjizi proroka Jeremiji, 33. glava, 3. stih: zovi me i odazvaću ti se i kazat ću ti velike i tajne stvari za koje ne znaš. Da Bog javlja tajne. Tako i mi trebamo u svemu da zahvaljujemo Gospodu Bogu, da čitamo Sveto pismo, da ne budemo zavedeni od ovoga sveta. Kao što znamo, posljednji su dani, posljednja su vremena. Čak i nevjerni mogu da vide šta se sve zbiva u svijetu. Pripremimo se u ovim posljednjim danima, budimo na hvalu i slavu Božju. Tako želim svima puno Božjih blagoslova. Onima koji veruju i onima koji tek trebaju da uzveruju u Gospoda Boga. Jer ima još mnogih koji su odabrani od Gospoda Boga, ali još nisu čuli njegovu svetu reč, njegov poziv. Tako propovedajmo reč Božju u ovim zadnjim danima. Pozivajmo ljude, govorimo im evanđelje koje je na spasenju svakome koji čuje. Želim svima puno Božjih blagoslova u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin.